stigli smo mi u Samobor. Konačno, dragom Bogu. Hvalen Isus i Marija. Nek nas dragi Bog čuva od vremena i nevremena. Znate kaj, ljudi? Ovo je oblaka, bu bilo kiše. Ne, bumo pjevali kiš, kiš, prni miš. Joj, daj prest. Je, tak je. Da, tako je da vam kažem. Da nos. Čite, pozdraćem bio onako, pitam ja njega kad smo ulazili, da li on ide u centar samo. Ide. Kad sam mu rekao ovo, kaj vidite iza mene, da li idete na Breganu? Ne. Ja idem u Samobor. I sad, prije nego što smo ušli u Samobor, vidio sam ulicu koja dijeli tu glavnu ulicu za Samobor. I sad mi moramo, ohoho, pješačit, kaj da vam ja sad velim. Jednostavno, hajde, hvala nisu neke. Ne, što bi rekli Međimurci. Ne. I tako, ljudi, eto nas u Samoboru, ne znam stvarno kaj će biti. Tako da mi ćemo malo sad šetati i šetati. Malo ćemo kuk napraviti šetnje, pa idemo. Ćemo se onda negdje zavući u nekakav kafić. Ne, idemo direktno do Samobora, zapravo mi jesmo u Samoboru, ali nismo u glavnom centru Samobora. Što kaže Gogica. I tamo ćemo se prošetati po trgu, malo ćemo odmoriti za putovanja. Znate, ipak putovanje autobusom vas jako puno zamori. Je za mine vozim, hvala moj moj. I tako. To... Šta? Ne znam, oblak. Oblačko. I tako, eto. Nešto predstavljam, pitaj Boga. I tako, eto, moja zaručnica je sa mnom. Svugdje idemo zajedno. Da. I tako, tako. Uvijek. Da, zajedno smo jači. Tako je. Jači, jači, ko ono skvači, dobije dvije po tamburi. I tako, eto, mi šećemo lijepo. Da ćemo ići do grada, pa ćemo malo slikat. Pa ćemo malo snimit. Malo ćemo nešto snimat. I tako. Jedan put možda bude i malo vjerskog turizma, pa do Sveta Anastazije odemo. A prošli smo i pored jedne lijepe crkve. Ovoga, jedna putnica mi je tu crkvu rekla da je to u Svetoj Nedelji župra crkva Svetog Trojstva. I tako, to možda budemo jednog dana no. Isto išli u obilazak, malo vjerskog turizma napraviti. I malo to malo snimiti o tome. I vidjet ćemo šta bude, kako bude. Jeste. I kako dalje. Da. Sad ne znam kaj im znači centar, to je vala centar Samobora. Se Bože. Dragi Bože. Mislim da je tu centar, da se tu ulazi. Daj probaj ti na navigaciji, mislim da smo ja i Petra tu skretali. Ovo bi smo kolodvor samo da. Aha. Čekaj. Vidite, ja tražim, ali meni malo mobitel koji put nešto drugo otvori što ne bi trebalo. A če? To recimo sad. Bolje. Ako nije danas život spor. To smo tu. Vi si me... Stacionirao si me na autobus i to je Samobor. Dobro, to smo okay. I pred njega, tako. To smo riješili. Centar Samobora. Ajde. Trk, Samobor trk. Je. Kralja Tomislava, to je valjda glavni. Da, mislim da je. 11 minuta, idemo, sad se vraćam. Idemo, mislim... evo viš.
tu smo, gdje smo? A sad tu smo mi, tu je ulaz. Znači onda ovo ramo. Da. Dobro, ljudi ti. Eto šta. E, nadam se da navigacija sad nije zakazala. A, čuj. Bolje da ja zakažem navigaciju. I tako, eto, ljudi, mi smo tu. I tako, tak da, ono. Sad ćemo pričekat zeleno. Dobro, vidite da držim mobitel u ruci. Znaš što mi ti daj? Ljudi, uključit ćemo se na sekundu. Eto, ljudi, ja se ispričavam, jesmo montirali da mi je lakše nositi, da ne bi mobitel izgubio. I eto, Gordana, gledak. Gledam navigaciju, pokušavam barem pratiti. Tako je. I šta drugo ljudi reći, eto, mi smo u Samoboru, imamo kaj pihlači. Nadam se da imaju cijeli. Gdje si Gogili? Odi ljubio. I tako, došli smo busom. Provest ćemo par sati u Samoboru. I evo, evo vidite. Kako je moja draga vrijedna. Radi čak i na terenu. Da. To je to. Uživamo zajedno. I tako. Da, uživamo. Evo ja pratim navigaciju. Dražim s njima. Jeste. I samo se nadam da me neće odvesti vam, jer to sad nije. Da misli da te odvede kako se zove, u Ljubljanu. Da, to bi bilo zanimljivo. Da, u Sloveniji. Bregana, no? I tako. Da. Eto, ljudi moji dragi, mi smo u Samoboru. Ko bi rekao, toliko smo ga spominjali, pa nikad. I onda nam je pofalilo videa malo, da dopunimo tjedan. I eto ga. Eto nas. Biće nas svugdje. Biće nas svugdje, ne samo u Samoboru. I snimamo okolo sebe, da smo u posjeti Samoboru. Sad ćemo ići jedan i do drugoga. Ajde polako. I eto, šta drugo reći. Ja sam bio u Samoboru malo više puta. Je, baš. I tako. Jednostavno uživamo jedan u drugome i da smo skupa stalno. I eto ga. Tako da, možda me slabije čujete, ali evo, sad će se i Gordana vrati, dolazimo do širine i to je to. Da, kao što je Dražen rekao, mi smo na glavnom cesti valjda, pa zato malo čujete zvuk auta. Je. Tako. E, navigacija, da li ti voliš kao to zboliš? Kaj, krivo? Ne, dobro. Ha? Dobro, nisak, je. Čekam onaj softver da kaže u 12-ci da im, u 13-ci da ima dobar. Dok snimaš video, da možeš imati navigaciju i gledati jedno i drugo isto vremena. Oh, sad je to tako. Da. Dok se mi ne uvjerimo to. Ne. Ali dobro. Eto, ništa, šta bi drugo rekli, sad ćemo se malo prošetat, malo ćemo... Znam, dragi moji, još 120 metara imamo do... Do? Čega? Do glavog skretanja, pa onda opet ravno. A viš kako mi brzo idemo. Kako mi brzo idemo. Na 100 metara. Dobro.
Kako sad to je ta navigacija rekla, nema pojma. Dobro, onda. Kajem tako, ljudi moji dragi. 90 metara. Dobro. Bože. I tako. 90 metara. Ok, sad malo bolje samo zvučim. Sazi, ko na teta, onda bolje nju pusti. Da čujem kako ona zvuči. I tako. Eto, mi smo polako ušli, nadamo se da je tu neki. Na križnom toku izađite na izlaz 2. Šta je to? Stari grad, Samoborski muzej, da je? Športska kuća, onda valjda sve tu desno. Jesi vidim. Nadam se da je to to. Joj, nadam se da nisam samo krivo. Da nisam samo Boga. Mi stalno, mislim da je tamo crkva. Mislim da idemo prema tamo. O, dobro, da, onda idemo tu na zebru. Pa onda idemo prema tamo, kako god da borda naveli. Eto ga ljudaki, zašli smo u Samobor, mi ćemo se sad ići. Da, dobro, teta. Uf, kako me to boli. Sad znam kak je tebi kad snimaš. Ajde. Eto ga ljudaki, ulazimo u Samobor. Da. O, moja Gordana, dakle bi ona išla u kadar, kadar. Evo, meni je u kadar natrag. Da. Eto, ljudi, mi se opraštamo za sada. Idemo istražiti stvari i onda ćemo vidjeti dalje. A mi se do tada vidimo u idućem videu. Bogi. Ćao, društvo. Vidimo se.